Govori, koji te đavo dovede vamo? Nikola, pobiše nam sve po kući. Šta kažeš? Sve. I oca. Milonko. Čedomiraj. Malog Nikolicu. Sve živo. Sve. I kuće. Lisu. I njega. Ma ko to bre? Švabe. Kaznena ekspedicija. Ja sam na seči u šumi. Kad se vratim, sve gotovo. Sve živo. Majko im krvavuje. Nemoj da ih psuješ. Oni te lebom hrane. Mada si mi dojavio, ja bih to preko šefa moglo je. Ovako je gotovo. Nije gotovo, brate. Nije. Kako to misliš nije? Pa tako da se namirimo sa Švabama. Kažu da je pokoj naredio neki njihov general. On je tu u Beogradu. Pa velim, Nikola, ako smo ljudi, bar malo kao što su naši stari bili, redi da se odužimo koliko možemo. Ama bre, Ljubiša, saberi se. Kako nas dvojica dudarimo protiv tog nemačkog generala? Pa bre, zbog takih usijanih glava su nam i pobili familiju celu. Ja sam se spremio, Nikola. Nema šta da se izgubi sem obraza. Bili su i tvoji. Zato sam svratio da ti kažem i da te ponudim. Redi. Ma stani, bre, Ljubiša, kud si navro? Ovo je velika varoš, kultura, narod. I nemoj ovde da ne izigravaš Miloša Obilića, saberi se, bre, brate. Ja sam sabran. Ti dižeš dževu, balzorta. Nikola, na nesreću, braci mi. Pa moram da ti kažem. Ja sam uhvatio Busiju. Znam ruševinu gde prolazi taj general. A ti, ako si čovek, razmisli. Dođi ti.